I evo, ovo je druga žena u mom podcastu, pošto smo bili u deficitu u jednom momentu na početku, ono, dok sve to krenulo. U stvari u prvih 4-5 epizoda, ali se ljudi sada pitali, pa gde je neka žena? I onda je prva bila Ljubinka Klarić i sad imam tu čast da predstavim moju prijateljicu i glumicu Paulinu Manov, zvezdu sada filma, uopšte zvezdu u Srbiji sada, filma Toma. I mnogi drugi filmova koji se možda ljudi ne sećaju, ali su sad uzeli zbog tebe da pregled, dobro mi došlo. Bolje te našao, Darko, baš mi drago da ćemo se družiti danas. I meni isto, ja ne znam, ljudi nisu primjećivali neke stvari i onda je neko skoro mi napisao kao, ej, pa čekaj, ona Paulina, ona glumi u Bumerangu, kao, setili su se Bumeranga sada, znaš. Pa toga se uglavnom sete, kad se pomene moje ime, uglavnom i Bumerang izleti kao... Pa dobio apsolutnih 100. I apsolutnih 100, ali nekako više Bumerang, što je čudno, zato što kad je izašao, ta dva filma su izašla iste godine. Aha. I tada je apsolutnih 100 bio u izvesnoj prednosti odnosno na Bumerang. Bumerang je bio nekako ne baš primećen ni od strane kritike, ni od strane publike. Međutim, s njim se desio neka vrsta fenomena da je kako je vreme prolazi, tako je Bumerang sve popularniji kod ljudi, naročito kod mladih. Pa su mi jednom prilikom, tako rekli moje kolege, Andrija Kuzmanović, ne znam ko je još bio iz te generacije, kaže, znaš ti da mi stalno gledamo taj film i znamo ga na pamet. Pleti Kosić. Ja sam Andrija Kuzmanović. Da, on je preslavak, predivan. Andrija mi je stvarno omiljeni. Isti smo znak i podznak, možda je zbog toga. Tako da je taj Bumerang u stvari neki fenomen da kako vreme prolazi, tako mladi se vezuju za taj film. Pa film je potpuno lud. Meni je to jedno od naših boljih komedija, ono, naših. I stvarno je super. Ali sad, evo, vidiš, pojavila si se... ti si igrali u Kamiondžijama ovim novim i u gomili još serija te ima, ali ovo je bilo onako nekako bum, uzebijala to da uradi. Ja nisam još uvijek gledao, priznao sam ti, tako da ne mogu da glumim da sam gledao. Gledao sam toliko trailera, najava, intervjua, da sada gotovo sve znam, čak i nekih inserata koji su puštani. Što je okej, ja volim to, da, uvijek sam volao u bioskopu kad sednem da vidim trailer za filmove, da im šta me to očekuje, znaš. Ali znaš, kad budeš gledao film, drugačije ćemo pričati. Pa, kažu svi da je film emotivan i ti si dala negde neki intervju, ne mogu setim gde, nije ni bitno, pre svega tebe i doživljavam kao neku emotivnu osobu i koja ume to da, kako da kažem, ne mogu kažem ceni, to je glup izraz, ali možda gaji, jer mislim da emocije su danas nekako umrle, znaš, da ljudi nisu više toliko emotivni kao pre. I onda malo fali tih stvari, a u stvari onda vidiš, kad ste izbacili ovog Tomu, koliko je ljudi došlo da gleda neku takvu priču, što ipak pokazate da ja grešim u stvari. Da ipak nedostaje ljudima emocija, topla, ono, priča, ljubavna, kakva god. Sigurno im nedostaje. Ja znam kad smo radili, evo povezat ću, kad smo radili Kamiondžije, to je neka druga priča, ali tu se pokazalo isto da je ljudima jako, jako potrebno to da se vratimo nekim osnovama, nekoj bazi, prijateljstvu, osobinama, prikazima dobrih ljudi, jer je toliko preplavljeni smo svim onim što su negativne osobine kod ljudi, naslađujemo se time. Mislim, ne mislim ja na sebe i na tebe, generalno mislim na medije, da se previše i jedino se pažnje posvećuje tome kad se nešto loše desi, da se isprovocira neka negativno osjećanje i tako nekako živimo u tom džubretu i gajimo ga u sebi. I ispostavilo se da sad sa ovim filmom se desio stvarno jedan fenomen. Svi mislimo da ljudi neće više emocije, da idu samo po površini, samo idu dalje, samo zgazi, idi napred, gurni, prođi, znaš, tako je neko vreme generalno. I onda kad se pojavio ovaj film, zapravo nismo mi to očekivali. Evo ja lično, a ni ostali nisu očekivali da će se desiti zapravo ovaj fenomen. A to je da kada uđeš u salu posle filma,
kada uđemo na poklon, nas dočekuju lica uplakana, zaista, sad deluje kao floskola, ali to se zaista dešava. To sam čuo. Ja nikada nisam to videla da se desilo na nekom događaju ili da, ili na nekoj predstavi, na nekom bilo kom filmu. Ja igrala sam... Pa za domaći film nisam čuo ni ja. Pa ni domaći, ni strani. Pogotovo kad je domaći, onda te to još više dirne, nekako ti je bliže, možeš više s tim da se poistovetiš, što su neke, recimo, pesme. Svako ima neku priču vezanu za određenu pesmu. Onda kad to još sad bude prožeto i nekim događajima, nekim situacijama, onda to ide na kub. Da. I upravo je film pokazao to, da su te emocije uspavane i da je potrebno da ih neko probudi, da, neko da je potrebno da u ljudima budimo dobrotu, da budimo ljubav prema, ne znam, prema bližnjima. Neko će pomisliti da ova priča naša hipi priča. Ne znaš što te ovo govorim. Rekla si jednu odličnu stvar, da smo zatrpani tim đubretom. Ali evo ja, recimo, ja sam ovim podcastom, to pričam u svakom podcastu, da bi ljudi što pre shvatili to. Da u svakom momentu u životu dese se neke prekretnice i čovjek kaže, naš, ne želim više da im te stvari, kao kod glumaca, primjer, neću više se bavim komedijom. Louis C.K. je snimio, recimo, Horace Pitta kad se zasitio stand-up komedije, tako da je snimio ozbiljnu dramu, ozbiljno dobru dramu. Hoću da kažem da ljudi osjećaju potrebu da nešto promene u svojim životima. Ja sam isto osjetio potrebu da se sklonim od te toksičnosti kojom smo zatrpani, znaš. I da pokušam upravo ovo o čemu ti pričaš, da povratim tu taj neki normalan ljudski razgovor, tu neku kao toplu priču, običnu priču, jednostavnu, da nije o politici, nego ja tu pričam o filmu, pričam o ovim i onim stvarima, manje bitnim, ali da nekako, ipak imamo život, kao, znaš, da ne da stavimo do znanja ljudima da imamo život, da nije život samo politika i ova pandemija prokleta, nego da ima i nešto izvan toga. Ali znaš kako, sad pominjao si politika, pa kao pandemija i to kao teme, ja se stvarno toga klonim. Pa zato što to ništa meni ne... Shvatila sam vremenom da je bitno da preživim, a to mislim da je moguće samo tako ako napravim svoj svet. Jer ja ne mogu da se uklopim u svetu i ne želim da se uklopam i ne želim to da vidim. To je jedini način da ja preživim. Da. Želim da se okružim onima koje volim, onima koje cenim, u čijem mi je društvu prijatno i to su dobrodošli, svi ti ljudi su dobrodošli u moj život. Sve ono što je mimo toga, znači to što kažeš da je i da se bavimo sad, to ja ne vidim kako ja mogu na to da utičem. Ja se jednostavno ne želim da se bavim stvarima na koje ne mogu da utičem, jer se ja onda strašno nerviram, to me mnogo košta, košta me danima, koštaju te neke teme. Da. I onda ja kažem, zašto ja sad sebe jedem, zašto ja sebe grizem, zašto ja to radim sebi, svom životu i svojoj okolini, ja sam ja onda zlovoljna, to utiče na sve oko mene, na ljude koje ja volim, to je moja pre svega porodica. I prijatelji, pre svega porodica, koje to su moji ljudi, ja njima želim samo da dam dobro. Generalno, ja ono što želim da radim u svom životu i što mislim da je svrha, pored toga što sam majka, što imam svoju decu, što imam svog muža, što imam porodicu, da kao glumica ja želim da ljudima dam tu emociju. Želim da im pomognem da se isplaču i želim da im dam i to i da se smeju. Zato što mislim da... Nema tragedije bez komedije i obrnuto. Da, to su sestre. Tako, i mislim da je to potrebno. I da jednostavno ja to volim i volim da igram i komediju, volim da igram i dramu. U jednom periodu svog života kad sam bila mlađa igrala sam samo drame, onda sam u jednom periodu igrala samo komedije i sad to, nadam se da će to sad biti, da jednostavno i oni koji daju poslove shvate da može jedno i drugo, da možeš biti i dramski glumac, možeš biti igrati u komedijama. I to je neka moja svrha, da kod ljudi budim, znaš kako mi glumci kažemo, pa makar samo jedan doživi, makar jedan pomisli, neka promeni, neka se zamisli, nema ništa pravi, samo neka se zamisli, neka pomisli da postoji neki drugi ugao gledanja i da nije jedino tvoj ugao, jedini ugao ili jedini ispravan ugao. Postoji, koliko ljudi postoji, toliko uglova postoji. Ma ne, problem je ovde što ti si ovde u ovom poslu u koji sam ja izabrao, koji je... kako da kažem, možda i nezahvala na neku ruku, ti direktno vidiš odmah, znaš, iste sekunde, instant,
šta ljudi misle o tome što ti pokušaš. I onda kad mi napišu, recimo ti se potrudiš da dovedeš nekoga koji je jako kulturan, fin, evo bio mi je Petar Janjatović, izuzetan gospodin, rokritičar. Pored toga je on jedan svetski lik naš, a naš je, naš, imamo tu privilegiju da je tu naš savremenik, da je tu živije i lepo je čuti te njegove priče. I recimo, ljudi, oni koji su gledali, uglavnom su svi pisali sve pohvale za njega, ali bilo je onog dela koji je napisao kao dosadno, znaš, kao ništa se ne dešava, valjda niko nikog ne prebija u zadruzi, znaš, nije kao u zadruzi, nije reality. Da. Znaš, ja pokušavam ne da se ja sad pravim fini, znaš, kao ja sam sada rešio da promovišem samo kulturu, ja sam to zapravo uvek radio, samo sam usput i mnogo više kritikovao neke loše stvari u društvu, bavio sam se lošim stvarima, a onda sam shvatio da ne želim to da radim, znaš, želim da se bavim lepim stvarima. I onda me nervira to što ja kad pokušam da prikažem nekome, evo u ovom slučaju sad tebe, i kao majku i kao prijateljicu i kao nekoga ko je uloga Ljiljane u Tomi i mnoge tvoje uloge i tako dalje, da negde približim ljudima zapravo da si ti isto, kako da kažem, deo tog običnog sveta koji radi jedan izuzetno lep posao, koji je meni bila velika želja. Želim da shvate zapravo da to nije, kako da kažem, dosadno i ništa loše. Nema veze što je zvoni telefon. Javi se. Samo da... Klapa. Klapa. Evo, nedavno sam zvao velikog Petra Janjatovića, znači, osim što je rok muzičar, izuzetan gospodin, svetski čovjek, mislim, stvarno, i novinar, kolega, i sa radija i ovako. I bio mi u gostima, i znači, izuzetno je slušati takvu jednu legendu koja priča o tome kako je provodio dane sa Vladom Divljanom, kako je bio sa Mirom Furlan, kako su u Britaniji išli ovamo i namo na koncerte, kako se tada, on je pisao za BBC, recimo, upoznao se tada prvi put sa tehnokulturom, nemam pojma, kako je video Ramonse i kako je bio na tom koncertu gde su bili Kud idioti, tako da, nije ni bitno, gomila priča koja je meni interesantna, znaš, ja bih to slušao danima, znači, ne bih to sad što je to zaista muzički žanr koji je meni blizak, ja sam, ja kao klijent bio punker. Ali radi se o tome što komentari ispod toga su kao bravo, super je gost, ili kao mnogo je to dosadno, kao, znaš, kao šta smo mi korisno kao tu čuli, korisno. Pa, okej, ne može da bude korisno nekome ko ne zna ko je Mira Furlan i ko ne zna ko je Ramonsiš, njemu je to stvarno dosadno. Tako da njemu treba da da ono što, on će da nađe ono što je njemu zanimljivo, a to je već... Pa znam, ali meni nije muzika, recimo, bliska, recimo, ta muzika, na primjer, u filma Toma, znači, ne mogu kažem, slušao sam Silvanu Armenulić ili to, Tomu, jesmo svi slušali na tim žurkama, volili smo, Toma je bio specifičan. Znači, nije važno... Za Tomu kažu da je bio najveći punker među narodnjacima i najveći među punker. I stvarno, on je živa punk. Pa da, vidio sam, pre nego što sam krenuo ovamo, da se nađem s tobom, neka riba je napisala kao, ne kapiram to veličenje ljudi, on je bio kao, baš da Tomu, te se kažem Nikolić, Tomu Zalkovića, izvini Tomu, ti Nikoliću. Ovo je napisala je kao, veličamo kao, on je bio kockar i alkosi kao ovo ono. Pa čekaj, šta je bio Bukovski, šta su bili slikari, šta je bio Dostojevski, šta je radio, znaš, mi sad treba da ulazimo u nečiji privatan život, da gledamo kakav je on kao privatno u odnosu na neka dela ili nešto, muziku koju je stvarao. Tu se radi o ljudima koji... Šta je Jim Morrison, mislim, ne znam. Pa radi se o ljudima koji ne znaju ništa. I njima je ova tehnologija dala priliku da oni kao kažu nešto. I onda oni, pošto ne znaju ništa, onda oni tako lupaju nešto da bi to skrenulo neku pažnju. I to skreće, nažalost, pažnju. Ljudi koji su neznalice, znači, ono, osveta, kako kažu, osveta loših đaka. Da. To se dešava. I onda oni tako lupaju nešto, tako, samo da sam protiv, samo da sam se... E, da, to je... Jer ja sam jako pametan, ako sam iznad svega toga. To je uvek bilo moderno, ali je sad dostupno. Da. Sada je dostupno da baš svaka neznalica može da izađe i da lupa tako gluposti, a onda to neko uzima za ozbiljno. To uopšte ne, znači svako ima, sad danas svako ima pravo da svakoga ocrni, da svakoga baci u blato, da niko
ne razmišlja o tome koliko je neki čovek uložio truda i rada i znanja da. I ljubavi na kraju krajeva da nešto ostvari. To da. Nije važno, da. Nego ja pljunem, šutnem i kao... Da. I vidiš finalni proizvod i sad ti kao uzmeš da... Pa da, ali kakav čerečeš to. Kakav god da je proizvod. Da. To su prosto neki, tako mogu reći, profil psihopata koji se time bave, onda, pošto to tako, eto, danas je takvi su mediji, tako smo željni krvi u stvari, onda mi se na to se lepimo i kao sad jedemo tu krvi, kao... Je li to suđuje što glumiš Ljiljanu, ovaj, Tominu, ljubavnicu, kako god? Nije ona, nisi gledao film. Nisam, nisi. Ali čekaj, to je žena njegovog doktora. Ne, nisi. Prvo, rekla sam ti, drugačije ćemo pričati kad budeš gledao film. A pokušao sam da naslonim informacijama, ali ne vredi kad nisi gledao. Pokušao si da bude nešto. Ali da ti kažem, ne, Ljiljanu, toliko svi, toliko poruka sam dobijala da je to jako, jako ljude dotaklo. Jednostavno ih je podsjetilo na propuštene šanse, na život koji prolazi, na mnogi stvari. Sad će biti razvoda. Nije uopšte to tema. Ma šalim se, naravno. Da, ali vidjet ćeš, mislim, i svi koji budu gledali, to je zaista jedna, neverovatno je da je tako mala uloga, u nje ukupno ima 5 minuta u filmu. Stvarno? Da je ona izazvala takve emocije, takvu pažnju, da su oni nju za 5 minuta uspjeli da zavole i da je ponesu, ono, zaista ponesu iz tog filma, nekako je nosu u srcu. Stvarno imam takav feedback. Pa znači, odradila si mnogo dobro posao. Jeste, ako možemo da... Odglumila si. Zato što sam je ja odmah, ja sam, kad sam pročitala scenariju, odmah nju prepoznala. Jednostavno i u sebi i oko sebe ima jako, jako mnogo Ljiljana i da. Među ženama i među muškarcima. Šta ti rekao Vlada kad si se prepoznao tu? Dobro, znaš što ima toliko, ti kažem, ima toliko uloga, na kraju krajeva kakve uloge on meni, kakvu mi ulogu napisa, u nek ide život. Da ljudi ne znaju njen suprugejstvo, moj prijatelj dobar, scenarista, Vlada Đorđević, pozdravljam ga puno ovom prilikom. On je meni napisao, jednu smo seriju radili koju je pisao, ako je znao da ću ja da glumim, i za mene je napisao, to je Nek ide život serija. Znam, da. To preporučujem svima da gledam. To je stvarno prilično uspeo sitkom. Radio je Slobodan Šuljagić koji je režirao Ljubav, navika, panika, da. I to je tako brz jedan sitkom, veoma duhovit, a ja igram Silvanu. Koja se isključivo loži noženje na muškarce i to je jedina njenu pažnju. Ne znam šta je on po tim misije i zašto je. Ja kažem, vidi bre, šta mi piše bre, ove vole oženje na muškarce. Vidi kako kolega pa napisao ženi, pa Mercedes, pa dođe, pa tamo bude, razumeš, gospođa dama, a ti meni pišeš, razumeš, ludače. Ali ja najviše volim to, stvarno volim Zamlate, te da igram i Silvanu, obožavam i toliko mi je draga ta uloga, tako da je stvarno preporučujem svima, onako je i smešno i kritika je društva, oni su take budaletine kojima ne možeš da odoliš prosto, tako da ako nađete negde tu seriju, ako postoji negde na netu, obavezno, znači preporuka, dobro ćete se ismejati. Pa teško, zato što naše serije, naši filmovi, znaš, ne mogu baš da se nađu, jer recimo imam to pravilo, recimo da nikad ne piratizujem naše filmove i serije. Da, pa to je u redu. Pa bar poštujem to, znaš, kao, pošto znam mnogo glumaca, mnogo rejtija, stvarno je bez veze da to kradeš na takav način. A ne, mislim da je recimo Superstaru možda ima da se odgleda. Ja nemam mrežu. Da. Ja sam SBB ovamo još. Pa ne znam, možda ima. Ali šteta je kad je to, s druge strane šteta je, mi smo toliko truda uložili u to. Pre svega toliko truda. Da. Da je šteta da sad ljudi to... Mislim, to je zbog ljudi napravljeno na kraju krajeva. Nije, to je plaćeno, to je isplaćeno, to je gotovo. I to niko više tu nema štetu sad, iako to neko pogleda. Pa ne znam, meni isto... Razumem ja kad je, dok je u distribuciji film, treba da se prode i tako dalje. Ali ovo je nešto što mislim da... Prosto, žao mi je da ljudi to ne vide. Da. Ne preporučujem da, ništa ja tu nisam mislila, ali žao mi je, znaš, kad se uloži toliko truda i rada i sve, i smešno i uspelo je, eto, bilo bi lepo da što više ljudi možda vidi.
Da. Morat ću da te pitam još nešto između filma Tome, pošto je to sad kao aktuelno, ne kao, nego je aktuelno, vrlo je aktuelno. Vidim da svuda gostuju tvoje kolege i da je i marketing, naravno, bijela je što se tiče toga, Bog otac i ume i tekako. Prvo, teo sam da pitam, u stvari, ko glumi doktora koji je tvoj muž, ali tako, u filmu? Petar Benčina. A, Benčina, da, aha, da. Aha, on je. Njih dvojica su zapravo, njih dvojica i Tamara su glavne uloge. Uh-huh, uh-huh. Zapravo je to napravljeno kao, ja ima jedan deo koji je 91. i onda ide retrospektivno, ono, ide uh-huh, od uh-huh. 50 neke kada Toma dolazi u Leskovac, pa tako gledamo dok se na kraju ta dva koloseka u stvari ne preklope. Da, da, da. Morat ću da odgledam film. Da, obavezno. Definitivno. Planirao sam, pošto obično ne propuštam domaće, mi ne propuštamo domaće filmove, od uvijek sam volao da gledam, znaš. Sad je ovo nešto prvo tog tipa što gledam kod nas. I, a pošto ja sam veliki filmofil, zna i Vlada, ja nemam što nisam gledao. Malo mi je teško, znaš, da zamislim, naš domaći film nešto tipa kao Bohemian Rhapsody, znaš, kao da je to neka ta varijanta, nivo te zvezde ovde. Da. Znaš, Toma ipak jeste bio zaista, ono, velika zvezda. Bolje, vidit ćeš. Da. Bolje. Ajde, bolje, rekao bi bila, kažem bolje. Ne, nije mi rekao, nego se meni ovaj dečko, nešto mi nije to, taj film nešto me očarao. Nemoj da zvezdaš. Majke mi, ne, nije. Pa kao, dobro, okej. Okay, meni je došao, okay. Postavim gej na kraju filmu. Da, ja da, eto, vidiš, znači uspelo je. Film je bio fenomenalan. Možda zato što mene nije povuku na tu stranu, ali ja se mnogo i volim Freddie Mercury, tako da ovaj dečko nešto nije bio... Pa liči na njega. Ne, on liči, ali nešto me... Ne vam da objasnim, to je jednostavno kao nekog vidiš i zaljubiš se, ili nekog vidiš i nešto ti se ne zaljubiš, eto. To je tako... Je li istina da glavni glumac u nekim scenama, a mu je manje nos, u nekim većim? Pa bilo je mnogo priča oko tog nosa, ali znaš kako, ili pristaneš na taj nos ili ne pristaneš, da. Znaš, ili ćeš da pristaneš u prvih 15 minuta i kažeš dobro, to je to, gledamo čoveka, gledamo emociju, gledamo priču, idemo dalje, pusti to, ili ćeš sve nekako kažeš nos, da. Jer taj nos nekad je uspeo, nekad je manje uz, nekad je ovako, mislim na kraju krajeva to je pionirski rad, jel tako, i taj nos, nismo da. Imali do sad to uopšte u kinematografiji, kao, mislim, veoma retko je maska. Da, maska je, da kažeš, postaravanje i to je neki maksimum. Što se zvali Đurička glumi, mislim, ne bi bilo potrebe, recimo, za tim neke stvari. Pa daleko, on je sad Stranger Things, tako da nema. Je li tako? Pa da, sad mu izlazi, on igra u četvrtoj sezoni. U četvrtoj sezoni? O, da. Nisam znao. Da, da. O, pa Nikola. Da, kad bude došao, pa pričat će ti. A, uje... Uspeo je tamo, mislim, neću da mu nešto kvarim, ali da, mislim da dosta to nisam znao za ovo. Lepo krenulo i nadam se da će, stvarno mu želim da, ja sam, da uspe. Ja vidiš, koliki sam fan serija, ja sam odao prvu sezonu u Cugu, mislim da sam odao za dva dana. Izbinđovao sam je, bukvalno. I mnogo sam dugo čekao tu drugu sezonu i onda na kraju se je pojavilo, počeo sam, pa sam onda nešto nastavio drugo da radim, nisam stigao da odgledam. Od druge sezone ja nisam gledao. Znači, zapravo sam pogledao dve epizode. Pa eto, sad ćeš... Zbog Đuričke ćeš da odgledaš. Odgledat ću svakako, ali obavezno zbog Đuričke. Mi smo gledali zbog Mine, moja ćerka obožava tu seriju, tu Mili Bobby Brown, to je nešto najbolje. Serija je dobra i ja ne znam zašto su je svrstali u kao neku dečiju, kao žanarsku. Pa, zato što malo, kako da kažem, ima momenata neke naive, ali dobra je, dobra je. Serija je fenomenalna. Da, i ova devojčica, stvarno, svi su dečaci i devojčice, fenomenalno su odglumili. Winonu Ryder smo videli posle mnogo vremena. Tako da... A reci mi sad, ako te uhvate i sad počneš da glumiš te emotivne uloge, znaš kako umeju reditelji to da prepoznaju sada, znaš, pogotovo posle uloge Ljiljane, sada, mislim da će da ti krenu te glavne uloge, imaš... To se nikad ne zna. I uvek kad nešto očekuješ da će da bude, često se desi da se baš ništa ne desi. Stvarno. Tako da uopšte to ništa ne mora znači. Mislim, biće zgodno vidjeti kao evo slučaj Ljiljane, da li se išta desilo posle toga. Jer često se dešavalo da i posle nekih i nagrada i svega i nekih uspeha, prosto apsolutno te više niko ne zove. Ne zna se zašto. A što to kao mislim? Nemam pojma, ali u svakom slučaju ja sam te takve uloge već igrala dosta kako da kažem, u prvoj polovini, odnosno u prvom delu svoje karijere. Uglavnom sam igrala dramske uloge i bila sam željna komedije.
rekla sam ti to, a posle sam malo i komedije i tako. Tako da može, što se mene tiče, nekako mi se čini da sam sad stasala da bi mogla da povučem veću ulogu, jer plašila sam se kao mlada da mi se ne desi neka tako velika uloga da ja ne mogu da je fizički iznesem, jer je to jako naporno kad radiš glavnu ulogu. Znači ti si svaki dan uz gotovo svim scenama i to je zapravo teško fizički izdržati, jer si ti recimo, ako si od 6, od 7 si na setu, radiš minimum 12 sati. Često bude probijanje dok ti dođeš kući, dok legneš, dok od tog adrenalina ne možeš da se spustiš, ne možeš da zaspiš. Da. Ti si sutra mrtav umoran, imaš da učiš tekst, imaš da radiš, da ideš iz scene u scenu, pa onda da sklapaš koji je to deo filmu, jer naravno ne snimaš po redu, pa potrebna ti je koncentracija i tako dalje. To je fizički jako naporno. Ja sam se bojala kako bi ja sa to. Međutim, sad polako imam osjećaj da bi to moglo. Pa vidjet ćemo da li ću dobiti priliku, jer kao što vidiš... A zavis seriju neko, ti uleti neka dobra serija. Mislim, ne mislim na komedije i sitcome. Da, znam. Mislim da. Na nešto ozbiljnije, neke radove. Pa, naravno, dobro došlo. Ja to čekam, kako ti kažem, 10 godina. Pogotovo bijela ume i tekako da iznenadi sa serijama. Nego ja već očekujem. To je već standard, da. Kvalitet, ono, da. Tu sam baš surov po pitanju njega, baš zato što je podigao lestvicu visoko i naš, ušao je maltane u hollywoodsku produkciju, odnosno nije to više ni hollywoodska, to je zapravo otišlo sve u ruke Netflixa, Amazona, tako dalje, tako dalje. Ali je zaista na tom nivou, to je ta HBO i tako dalje. Da. To su te serije, znači. Da. I ovo je bilo lepo, da. Vidim da se sad ulože, baš sam skoro pričao sa, hvala se, peru pare, nikad više serije i filmova nije bilo, što je dobro za nas koji gledamo te stvari. I za nas koji radimo. Pa za sve je dobro. Da. Pa nešto, pare moraju se operu, pa ajde onda bolje kroz film. Jeste, što da vi ne uzmete deo kolača. A ne samo to, a što i vi da ne gledate nešto što valja. E, jest. Znaš, mislim, kako kažem. Prošlo je vreme tih, znaš, ono, čekaš, nema ništa, onda repriza, srećni ljudi, bolji život, ne znam šta još bi. Stižu dolari, porodično blago, stižu dolari. Dosta, ono, dajte nešto. Uvijek sam se pitao da li, ono, možemo i da snimamo nešto. Tad su Hrvati prednjačili. Oni su imali dosta serija koje su se nalazile, čak i na Netflixu. Rekao, zašto mi ne možemo da snimamo? Pa imali su novine, imali su... Ova jedna, da li nije? Iga, ovaj, Ulis. Da, znam na što misliš. Ta jedna serija je bila na Netflixu. I još dve sam gledao i jedan film, čini mi se HBO, da upitam, ne mogu sada više setim, već je i davno bilo, mislim davno, pre par godina. Fine mrtve devojke. Jeste. E, to je predstavno koju moraš doći. To igram u BDP-u. E, to je sjajno isto. I još uvijek si tamo? Tamo sam, da. Tomić? Da, Tomić Sič. Nataša Marković, to je Pavle Pekić, to je ta ekipa koja je primljena kad sam, zajedno smo primljeni u toj jednoj turi, sad su nam stigli novi, nove kolege, mladi, da. Tako da je velika promjena se desila. Bio konkurs u pozorištu? Da. tako da, eto, ja još uvijek nisam nekako, još uvijek igram samo tu jednu predstavu, koja je stara, tako da očekujem da će sad verovatno biti više posla, pogotovo i posle ovog filma i sve to zajedno. Pa ja mislim da će biti i trebalo bi i želim ti više posla. Pa hvala ti, pazi, ne previše. Ne valja, zato što ne možeš, moraš da proceniš koliko možeš da poneseš. Da ne kreneš da nosiš previše, pa sve onako ti se sruši. A i trpeće ti onda i brak i onda... To sigurno, ali nekako sad je vreme da, kako da ti kažem, ja sam 10 godina bila potpuno posvećena porodici i naravno toj našoj maloj zajednici. Tako da sad, ako je sad trenutak da se malo više radi, naravno da ću da radim. Pa dobro, sad je moment. Sad je moment. I onda to opet prođe, pa bude nešto drugo, ali treba, kako kažem, treba lepo i odabrati, ako je moguće, ako imaš... Da. Izvini, nešto me svrbi nos. Ništa, slobodno. Ti si navikla po ovim televizijama da budeš slobodno. Ovo je opušteno. Mogu i da iseču. I evo, pošto Paulinu nije srbio nos, za srbio nos. A kaži mi, kako gledaš, i to sam isto negde pročitao, mada znam tvoje stavove, pošto vas poznajem oboje, kako gledaš danas, ne ti, kako misliš da ljudi zapravo gledaju mladi na brak, na ljubav, na...
emociju, na to deljenje, kako da kažem, na kompromis, na sve to što bi trebalo da postoji. Kako vidiš uopšte ženu? Mislim, više pitanja, pa možda više moj podsjetnik da ne zaboravim. Zapravo, kako vidiš danas ženu u ovom društvu, pogotovo u Srbiji? Ajde, ne pričamo o svetu, mi smo mimo sveta uvijek bili. Znaš. Pa znaš kako. Mi živimo u patrijarhalnom društvu, generalno, pa i u svetu gledano. To je jako, jako dugo trajalo, ako vidimo da su žene neke, kad su dobile uopšte pravo glasa, ono, negde čak i 50. godina u nekim zemljama, kod nas nešto malo ranije, ali otprilike tu, kad vidimo kako je bilo vaspitanje, znači žena je kod kuće, bavi se poslom, kućevnim poslom, bavi se decom, bavi se porodicom, muž odlazi u lov i donosi tako meso na sto da svi jedu. To je nekada, kažemo, definicija onoga što se dešavalo. Pre toga uvuče ženu u pećinu. Dobro, to je bilo malo pre toga. Ali da generalno kažemo, to je ono nešto što živimo jako dugo. E, onda je došao jedan period kad su žene rekli, hoćemo i mi da radimo, kao okej, to su recimo generacije mojih roditelja. Onda su one počele da rade, hoćemo mi da smo ravnopravne, počinju da rade, ali pošto nije došlo do te tranzicije, znači nije došlo do podele posla, onda one znači rade i na poslu, rade i sve kućevne poslove, jer muškarac mora se odmori. I onda znači ona mora da i da kuva i da sprema i deca i čišćenje i onda ona žena izludela. Ta je žena izludela. Ona je rodila nove generacije koje su videle izluđenu majku i koje su rekle mi nećemo ovako, ja neću ovo. Znači ovo ne dolazi u obzir da mi izludi neki frajer koji leži na krevetu jer je on Bože moj radio, radili smo isto i sad ja moram sve ovo neće jer to je njemu ispod časti. I tako su ga naučili pre toga. I onda ta ćerka kaže ja neću i sad ona treba da uđe u brak sa nekim koji dalje to očekuje. On bi kao misli da bi možda mogao onda ipak stavi svoje čarapice tamo u korpu za branje, ali mislim baš sad ako baš mora, u redu, to ti treba 5 godina da ga naučiš, kaže prijatelju, vidiš ovo su tvoje, tamo stavi, ovo si ti jeo, skloni, kao. E, i onda, šta se dešava? Onda, znači, imamo sad tu novu ženu koja kaže ja to neću i sad ona čita ove novine koje kažu ti ne treba da radi, ti više ne treba to da radiš, ti sad treba da se baviš samo svojom karijerom, ti treba da budeš jednaka, treba da budete isti. I ona žena isto izludela, sad ona misli stvarno treba da budu isti u tom smislu, a to je nemoguće. I onda se dolazi do jednog sudara, ta dva sveta. Gde ovaj i dalje bi da leži na krevetu, ona neće ništa. I onda se oni tako zaljube, tu ovaj pršte strasti, to je sad tako divno, romantično, krasno i onda sad kao počinjemo zajednički život, ajmo sad brak. I ulazimo u brak gde nas dočekuju svi oni sudovi, svi oni neopravni, znači dočekuju nas realnost, dočekuje nas život i sva njegova prljavština koju neko mora da počisti. I sad ti ako imaš ženu koju je fazonu ja neću to da radim, imaš muškarcu koju je fazonu žena to treba da radi, znači tim praktičnim stvarima dolazi do pucanja. To su ta očekivanja koje nam na kraju krajeva daju i časopisi koji su fazonu ti sad kad se udaš samo legneš, muž ti donese. Znaš, ono, to očekujemo od braka. Čekao sam da završiš, mislim, da. Još uvijek znam da možeš da... Mogu da pričam. Možeš o toj temi, ali moram nešto da kažem u odbranu nas muškaraca. Ja ipak mislim da smo na jednom prelasku iz patrijahata u matrijahat, gde današnja žena, mlada, zapravo hoće sve na gotovo. Sve više reklama na televiziji vidim gde muškarac kuvaju puding pravi, on donosi, njemu se pokvarila veš mašina, njemu se presušio veš, pa jebote, šta se dogodilo sa ženama? Znaš, apsolutno muškarci su se povukli, ne pričam sada o pojedinim slučajima, o pojedincima, ali u globalu su se povukli, žene su to te koje sednu uveče i odu u provod, muškarci su tu koje ostanu kod kuće. Moram da ti kažem, meni je žao muškarca. Pa i meni. Sve se na njih sada. A to znaš zašto? To ti je kao oni su bili ovde, žene su bile ovde. Žene su bile jako dugo. Hoću da me ti razumeš kao... Kao feminista. Žene su, znači muškarci su bili ovde, žene ovde i one su zaista bile tretirane jako dugo kao sluge.
One su bile kao građani drugog reda. Nisu ni, znači to što ti misliš, to što ti osjećaš, to što ti imaš bre da radiš, to ovde zna se ko ima da razmišlja. To je bilo tako da. U prošlosti. E sad, pošto je to bilo tako, da bi došlo do, nije došlo do ovoga. Ovo su žene, ovo su muškarci, nego je došlo do ovoga. Da, da. I sad su oni jadni, sad kao, sad ćeš ti da naučiš sve ovo što sam jera, više neću ovo da radi, sad ćeš ti da naučiš, sve je došlo do ovoga. Ja pretpostavljam da bi sad, da bi nakon toga treba da dođe do ravnoteže. Znači, to se isto desilo i sa da. Ono Black Lives Matter i tako yes. da, znači do naglog ono, do yes, naglog, yes. Ali kako da ti ispraviš nešto što je vekovima tako? Ali mediji su pogrešili, sad, mnogo su i servirali neke stvari. Jeste, znači, to je pa došlo je do tog jednog sad tasa koji je previše otišao na gore i meni je žao, sad su muškarci krivi, beli je muškarac sad kriv apsolutno za sve. I za sve ratove, i za sve ekonomske, znači sve što se loše dešavao, kriv je beli muškarac. I onda on sad kaže, jo, šta je ovo, sad su se svi na mene navalili, šta ja sad da radim, razumeš, kako da je se, i sad se on povukao i sad gleda ženu koja divlja, razumeš, jer je kao, konačno sam ja kao dobila, i to je taj tas u kome pričam da se sad to sve nakrivilo. Da. I nekako se nadam, sve to je ta generacija, šta da radimo. U sledećoj generaciji nadam se da će doći do te ravnoteže. A šta će se desiti sa muškarcem do tada? Nadam se da će da preživi. Postaće androgen potpuno. Da, žao mi je, zato što gubimo mi time zapravo, što ne bi trebalo se desiti, ali kao da smo ubijamo nešto u muškarcu, što je samopouzdanje, stavljamo ga u funkciju koja njemu nikako ne odgovara. Pa, znaš kako, samo treba po meni to svesti na to da moraš da jedeš, spremi. Moraš da opereš, kao da sam brineš o sebi, razumeš? A da ne bude uvek neko ko je tu mama ili žena ko će to da radi. Nego da naučiš sam da brineš o sebi. To je veliko. Plašiš me s tom pričom. Znam, ali to tako, mislim, moramo... Pa šta će mi onda žena? Šta si sada rekao? Pa čekaj, stani. Znači, evo ovako. Evo skandala. Gladan si, spremi. Hoćeš da prljav si, operi se. Hoćeš seks, idi masturbiraj. Hoćeš ovo, mislim, žena ti je tu da se javiš povremeno kad dođe s posla, ne. Da je mahneš, to sve, pošto to... ti nunaš decu, imaš i veštačku dojku, video sam prodaje se za muškarce, da muškarci uče. Pa čekaj, pa ne možemo mi biti i majke i očevi. Ne, treba znači, da ste... Mislim da to treba bude ravnopravno. U smislu, kažem ravnopravno. Ne ono, danas ti presuduje, su to ja presuduje. Ja ne presuduje uopšte. Ne... Aha, to je ravnopravno. Ja pa recimo dajem sve od sebe da obezbedim porodicu koliko god ja to mogu. A kao šta ti to znači da obezbedim porodicu koliko god ja to mogu? Možete mi sad možda nisam trebao uopšte ovu temu. Ček sam da pričam ovu temu. Ovaj deo obrisati. Ali kad smo već krenuli, jako me sad ovo zanima, što ćeš da kažeš? Kako ti to obezbeđuješ porodicu najbolje što umeš? Pa recimo da radim više poslova i da više truda uložim nego što bih inače ulagao. Pa znam, ali moraš samo da znaš da žene isto ulažu ogroman trud. Pa ne, zato i cenim, zato i radim pa to znam, što radim. Pa znam, lepo je što ti ceniš, ali moraš nešto i da uradiš. Nije potrebno samo, ja znaš, ja tebe cenim, bravo ženo, idem malo da drevnem. Nego moraš samo da shvatiš da žene, da je ženama, kako ti kažem, nisu one te koje isključuju, takvo je vreme, Darko, gotovo je to što ti živiš, što je prošlo. Ma to se ne. Više nikad neće vratiti, žao mi je što ćeš ovo začuti od mene, ali nikad se to više ne... Ma nije meni teško da odem do reke da operem vežbe, kod da je to problem. Ne, da. Imaš mašinu, ne moraš da se mučiš uopšte, samo odvoj crno i belo, nemoj da stavljaš zajedno, vrlo jednostavno. Eto, vidiš. Kad sam bio sam. Ne, ali ne možeš stavljati, gledaj, ne možeš ženu da stavljaš, ne, da joj daješ ulogu. Ali ne stavljam ja ulogu, ne dajem ja ulogu. Nego ja smatram da neko ako je sa mnom i voli me, ono... Neće da mi pere... Ne, pa ne pere mi, pere mašina, jevo. Pa to isto i ti možeš staviš u mašinu i posle izvadiš i to se suši. Ništa strašno. Uopšte nije, to nije ponižavajuće. Ne, gledaj ovako, znaš ako to ide u praksi, ne bi da zvučim kao šovinista. Molim te, nemoj, zato što sad je ovo javno, ovo svi gledaju, paziš. Ne gledaj, ja sve ovo mogu da isečem. Nemoj da isečeš, jer ovo ti je neka tema koja je važna. Vi žene tražite muškarca koji će biti muškarac, on je jak, on je stamen, on je pun samopouzdanja. Ne, on je pametan. Ali pun samopouzdanja, on je mangupčina, on je ovo, on je ono. Po znacima navodama gupčina, jer se bije se po ulici. Nego je šmele, ono, kao, znaš. I onda ti tog šmeleta zatičeš kući kako on prostire veš
I vi počinjete drugačije da gledate tog muškarca. No. Da, oh, yes. No. I onda se pojavi neki batica i kaže, gde si Paulinica? Pa ja da sam s tobom, ja u životu... Ne bi prao... Pa pretpostavka. Da, ja ne bi gubio vreme na širenje veša, već bi bio s tobom non stop. Ja razumem što ti pričaš. Ja upravo gledam jednu seriju na tu temu, možda si gledao na HBO-u, Scene iz braka. Da je upravo to, znači imamo jednog muškarca. Molim te, pogledaj, sjajno. Ne, upravo govori to što ti pričaš. To se upravo dešava u toj seriji. To me sad podsjetilo, sjajna serija. Upravo to, on je sad postao sav tako mekan, on ju sve razume, on će o svemu da razgovara, ona ode i nađe nekog koji je potpuno suprotan od toga. Ja samo mislim da to što opereš veš s vremena na vreme nije ništa strašno. Pa nije, okej. Nije. I da ne treba to tako da doživljavate, kao vam pala mi je kruna s glave. Ali na duže staze. Pa ne, kao pala mi je kruna s glave. Ma ne. Pazi, ja svaki put kad mogu, ja perem veš. Ali kad ja ne mogu, aj molim te, uradi to ti. Okej, uradiš ti to. Ja danas ne mogu da stignem, recimo, moj muž kuva, razumeš, i on je kad god treba, kad god ja ne mogu, čak i bolje nego ja, on to lakše, njemu to ide, ja ne volim da kuvam stvarno, mislim, to mi je teška smaračina, a šta ću, moramo da jedemo. Ja isto ne volim da perem veš, verujem, što mrzim da usisavam, to najviše mrzim na svetu. Ali ja sve to moram da radim, da bi naša zajednica opstala. Ako mi volimo našu zajednicu, ako ja volim njega, ako on voli mene, ako mi volimo našu decu, mi ćemo sve da uradimo da ta zajednica opstane. I da peremo veš, i da kuvamo, i da, evo ja ću da usisam. Znaš, i svako će da uradi ono, ali ti operi kupatilo, pošto ja baš to mrzim. Stvarno mrzim da perem kupatilo. Znači, i onda on... Znači ugovor. Pa znači dogovor. Dobar li i ugovor? Pa ne, ugovor je bio koliko ćemo dece, imali smo mi ugovor na početku kao koliko ćemo dece i to, ja sam bila šokirana, razumeš, kad je on rekao ćeš da se udaš za mene, ja sam rekla hoću, ali, ups, izvini, malo sam bila. Hoćeš da se udaš za mene, ja sam rekla hoću, ali nema svadbe. On je rekao, a ovo je seljak, znaš kakav je vlad. Rekao, dobro, ali venčanje u crkvi. Ja kažem, dobro, beba. On kaže, dobro, dve bebe. Ja kao, dobro, okej. Dve, onda dve, nek budu dve. I to je to, eto, to je to. Dve slovima dve, znaš kao čekaj. I potpiš, e da. A eto, mislim, kad se već šalimo, jel, pričamo da, o tome. Da. Ali hoću ti kažem, jako je bitno... Jako je bitno da razumemo da i ovaj drugi, a taj drugi u ovom slučaju žena, da i nju to mrzi, da i ona to ne voli, da i njoj to teško, jako. Mora malo da ti provociram da bi pričala, pošto ljudi kažu, naš, nema nikad ništa, samo kultura. E, pa malo da začinimo, znači. Moj muž je prestao da pije pre dve godine. I ja sam, rekla sam, moraš i ti. Što ja moram sad, ako on ne pije više, što sad ja moram? Pa zato što je kao, to je ta podrška. Kao, baš je to nepravedno. I onda ja nisam pila, ako ja nikad, kako ti kažem, ja stvarno sam umerena u tome. A si počela više kad je on prestao. Ne, ali volim posle predstave, znaš, da popijem piće, to je neka stvar sociološka i tako dalje. Međutim, šta hoću, zašto ja sad ovo pričam? Bitno je da... Še popiš nešto za toga? Evo, vodu pijem, hvala. Bitna je ta podrška. Znaš, i meni su kolege rekli, kao, ti stvarno sad, pa možda piješ kada on nije tu? Kažem, ne, zato što je meni važna naša zajednica. Važno mi je to. Važno mi je da on zna da ja to podržavam i da sam tu šta god treba, ja ću da uradim. Tako da, ako ja ne treba da pijem, pa makar i to jedno, neću. A teško mi, znaš koliko mi je teško bilo? To jedno piće da, dva, dobro, tri, da odvadim pa se predstave, da užasno mi je bilo teško. Sam rekla, neću, hoću da ovo uspe. Hoću da mi uspemo. A da bi mi uspeli, moraš nešto da daš. Moraš nešto... da žrtvuješ, ali moraš da se iscimaš i da radiš u porodici, moraš da radiš stvari koje ne voliš. Ne moraš, jer ne možeš da opstane drugačije. Kad bi svako radio šta voli, šta mu se radi, pa na šta bi to ličilo? Šta da radiš? Ali zato imaš velika uživanja u toj atmosferi, to su tvoji ljudi koji te uvek podržavaju, pa sve ćeš da uradiš za njih. Zar ne? Pa i da pereš pa, u mašini. Ne znam, sve je manje toga. Zašto onda toliko razvoda ima? Šta misliš? Pa ja kažem ti, zato što svi očekuju da će da ovaj drugi to da radi. Ma ne, mislim ja da je to pitanje. Imaš ti slučajeva gde su muškarci, znam i ja neke, gde su muškarci i kuvali, i spremali i baš se trudili oko tih žena. I onda su one našle neke drvoseče u kariranim košuljama, bez rukava, s nabedanim mišićima. Ne, koji su bili prava oličenja mužijaka. I? Ono iskonsko u njemu, naš. Da. I bila s takvima na kraju, naš. Pa znaš kako... A on se baš trudio.
I bio sve za porodicu. Pa znam, ali ne, znaš šta, sve je to jedna igra na ivici žileta. Ne može, znaš, ne možeš skroz sad da ti postaneš neki amorfna neka masa koja nema svoj stav, koja nema svoje mišljenje, koja nema svoje granice. Znači, ne možeš ni to da uradiš. Ni žena, isto tako. Pa ti se sviđa neka žena koja je totalna krpa. Ne, ja. I bi se ložio na takvu ribu. Jer bi volao da je ona seksi, da je ona malo tako zagonetna, da ima neku tajnu krije, da ona tako mora malo i da odspava, da mora malo to taj beauty sleep, da ona mora da se posveti sebi, a i da radi za ovo što treba. To je neka mera, razumeš, da nađeš, ne može da se pretvoriš ni kao muškarac, ni kao žena u krpu. To niko ne voli. Ako nisi dobar sebi, ti moraš biti dobar sebi da bi bio dobar drugom. To je malo ono grubi izraz krpa, naš. Nekako je sve svedeno, danas je banalizovano to, naš. Ako žena spremi muškarcu, sprema muškarcu, odnosno porodici, mislim, ajde da tako nazovem, ručak, opere, stavi taj veš u prokletu mašinu, stavite sudove u prokletu mašinu, sve u mašini, mislim da ti kažem. Da, stvarno, da. ispade da kao onda ona je krpa, znaš, ako to muškarac radi, onda opet on doživljava to da je krpa i niko tu zapravo, znaš, nije. Zato što je Darko, sve u životu, pitanje mere. Sve u životu prolazamo druže. Tako bome, ali sve pitanje mere, znači to što ćeš ti da radiš za svoju porodicu, nisi ti zbog toga krpa, nego si krpa onog trenutka kad tvoji tebe više ne poštuju. Kad oni više ne vide, kad je to njima normalno, kad oni bacaju stvari, a ti ideš za njima i skupljaš. E, to nije dobro. Znači ti kažeš, ok, prijatelji, drugari, idemo, radimo, evo, ja sve radim. Ali ti, prijatelju, ne možeš ovo da radiš tu. Odmah sad to skupi, odnesi tamo. Pričamo deci, ti isto. Ovo, ajmo. Znači da ih organizuješ, da ih pokreneš, da se oni nauče da žive, da nauče da i oni to rade. To je mnogo veći posao nego da ti uzmeš da to pokupiš. Veruj mi. To je ogromna energija koju ti moraš da u sebi nađeš, ali ako ti je to važno, naći ćeš je. Ti u tom slučaju nisi krpa, nego si neko ko vodi. Ti si onda lider. Organizator. Pa lider si te cele priče. Znači, toliko je teško, majke mi, to sve radi. Ubiće se, kunem ti se. Znači, vi žene ste sad ubacili priču da ste, znaš kao, ej, nije lako da vi organizujete muža, ti idi skuvaj ručak, deci, ti mali ovamo pospremi igračke, ti operi veš. A ja, znaš ti koliko sam ja provela vremena da vas organizujem u celoj ovoj priči? Dobra, tu su i domaći, tu su i super preslišavanja, tu si, ajde ti to radi da te vidim, da ti organizuješ, molim, pa ne učimo po mene, što ja to da radim, pa nisam ja, pa tu, nije, nemoj tako, molim te, nije, veruj mi, znači to je jedan jako težak posao i ženama treba da se da plate za to, sa žene koje imaju porodice, sad još i plate, da, pa ko će nama da da platu, ti ćeš ideš tamo da loviš onog Jelena da doneseš meni, ja ću da lovim Jelena, ali ti da ga onda spremiš, a da bome, ako ćeš ti da loviš Jelena, a ja da kuvam, a ja da vodim posao koji je porodica, i njoj treba daju pare, što da joj ne daju pare, to su i naše pare, a nije to posao, to je ljubav. Šta je ljubav? Pa hvala, to je ljubav, znači dvoje ljudi se sretnu, dobro, i? Ti si žensko, on je muško. Dobro, može i tako. Zato ste se privukli ukoliko nije drugačije. Dobro. Nemam ništa ajde da kažemo toga. Da su to. Da, i to mi poznaje. Znači, da. To je ljubav, pa nije to ne, proračun. I sad ja moram, znači, da ubijem vepra, jebi ga da bi ti opravo veš, pa nema ne, da ne, ne, ne reci. Čekaj, izvini, ja sam radio jedan posao u jednom momentu. Dva eventualno, sad uvijek sam radio dva posla, mi uvijek nije bilo dovoljno novca od tog jednog, pa mi je bilo potrebno još jedan. Ali ako ja dodam dodatni napor, pa ubacim još jedan posao. I sve ostalo što se pojavi sa strane, moj posao je takav da je priča, pisanje, stand-up, radio, šta je već bilo u svemu tome, i dam još dodatnu energiju i snagu da bi mogao da priuštim porodici određene stvari. Razumeš? To je moj lov u koji ja idem. Dobro. Kapiraš? Kapiram. Znači, ja sam time doneo tog vepra, samo ga nisam upucao. Znam, ja o tome i pričam, ja i pričam o tom vepru. Razumeš? A ako ja sedim kod kući, kao boli me dupe, i sad žena dođe sa posla, ili već petoro dece, ona sama, ja kao ležim, gledam Liverpool. Ne, ne, ja pričam o ženama koji isto donose vepra, na primjer, isto tako rade. Da, žene imaju druge motive zbog koji donose vepra. Žene su malo prefriganije u tom pitanju. Izvini, ne sve. Ali žele, neke da. Pa neki muškarci što su pokvareni, što lažu, kradu i varaju žene. Znaš da toga ima? Po statistikama žene više varaju muškarce. Pa oni se zaljube i odu. A ovi varaju i tiču. Zaljube se i odu. Da. Pa kome je on lovio vepra onda?
sad ti mešaš dve stvari. Sad nema. Sad smo pričali o tome ko više vara, vepar je nešto drugo. Ali hoću da ti kažem da... Tako je bilo od uvek, inače, da znaš, pošto sam ja pričao s mojom bakom, moja baka bila iskrena žena, pa je pričala, od uvek je bilo isto. Čak i ono pitanje koje sam teo ti postavim, šta misliš kakve razlike među žena nekad i danas? Zapravo je nema, veruj mi. Pa ne samo žena, nego kad pogledaš sve isto. Pa uopšte ljudi, da, ali pričamo ovako. Sve isto, pa kako su bili... Dramatizaciju. Da, koliko su ljudi bili surovi nekad. Da, da, da. Samo se sad i to promenilo mediji, da tako kažem. Preselilo se sad na ovo, a nekad o kameni puf u glavu, razumiš. Tako da čovek je... Ima i ovakvih i onakvih osobina. Mene ne vjeruješ, danas ljudi koji se vole, svako ima, mislim, kažem u tim nekim vezama, ja ne mogu sad da kažem za sve veze, niti poznajem sve ljude na svetu da bi mogo da dam takav sud. Znači, ne možemo generalizovati, naravno, ništa. Svako ima nekako, mi se čini da svi žive nekako odvojene živote, da to zapravo više nije zajednica, neka ljubav koja je ona o kojima smo čitali u knjigama, gledali te filmove. Ja sam prilično romantičan lik, recimo, iako sam mogu djelovo drugačije, mračno, ne znam, ja zapravo sam vrlo romantičan i izgubio sam nit. Teo sam da kažem... U razvojenim životima se. Da, ljudi su sve više razvojeni, žive odvojeno živote. On ima svoje drugarice i društvo, ona izlazi. On ima svoje ortake, on izlazi. Oni se zapravo viđaju jako malo. Ne znam, to ne mogu da ti komentarišem, znam da to postoje. I onda se ne zna. Da, znam. I povedeš onda s nekim život i zapravo ga ne znaš. Da, pa ne mogu to da ti komentarišem, mogu samo iz iskustva zbog da ti kažem, ja sam moj mužem 24 sata dnevno. Dobro, za vlazi, tebe znam. Pa evo, ja i sam da smo zajedno non stop. Mi svud idemo zajedno, sve radimo zajedno i naravno da, znaš. A ove što, ok, opet ima i prednosti i mana, potrebno je da nekad i ti odeš sam negde i da ona ode negde sama, jer neke stvari ne može da podeli sa tobom, za neke stvari su je potrebne drugarice. Pa zato što je, to je svakome potrebno. To je sigurno i svakom muškarcu potrebno da ode sa ortacima, pa da malo promeni vodu, kako da ti kažem, malo da promeni. Ok, to da ti popričaš sa ortacima, ali šta to kao nije za njene uši? Ne, sve je za uši, ne pričamo o tom. Nemam ništa što bih želeo da kažem nekome. Nisi me razumeo, mislim da je potrebno da odeš malo da promeniš okolinu, znači malo da budeš u svojim ortacima s kojima ćeš sigurno pričati o nekim drugim stvarima, kojima ćeš sigurno, kako da kažem, nećeš ti pričati nešto što ona ne treba da čuje, nego ćeš da prosto malo da promeniš vazduh, kao promeniš okolinu, kao kad radiš suviše dugo na jednom mestu, pa kad odeš, recimo ja predstavu, radim s jednim ansamblom i kao radiš s njima, i kad odeš u drugi ansambl, ti promeniš društvo, promeniš teme, ideje i to je dobro za tvoj mozak. Znaš kako mi muškarci gledamo kad se sastanemo? Znači, vi žene zamišljate potpuno... Fudbal i to. Ma kakve? Ne. Ne. Kako stoji? Pa evo nije loše. Što ima novo kod tebe, Sandra? Pa evo ništa, bili vamo. Što ima, kako tvoje? Pa evo nešto, djeca, prehlađeni slinovi, nešto sam išao vamo, namo, nam pojma. Pa kako, bre, neka se vidimo. Pa kad, brate, znaš da radim po cijelo dan i to? Pa evo sad ste se vidio. To je priča. Pa je. Koji futbal je? Baš ste dosta. Prvo mene boli dupe za futbal. Veš. Ali koji futbal? A nemam pojma, pa brate, vidi šta sam vidio, šta sam našao, znaš, neke teme, šta vas interesuje. Koji ti je hobi? Koji ti je hobi? Imaš hobi? Podcast. E, to ti nije hobi. Moraš da imaš hobi. Moraš da imaš hobi. Pa ne znam, skupio sam kao mali salvete. Da, i ja značka. Ali ljudi treba, mislim, nemamo vremena. Ok, nemamo. To je već postalo neka floskula. Šta te interesuje? Ništa. To treba da promeniš. Ništa me ne interesuje, ništa, nemam hobi. Nemam. Koji je tvoj hobi? Ja volim muziku. Ujeba. Stvarno? Kako si ti posebna? Voliš i putovanja? Volim da sviram. Šta sviraš? Kupila sam saksofon. Stvarno? Da. To je nešto novo. Pa da. Ali čekam sad da korona me ubi, nikako da oni svi odu da ja malo sviram, jer to nije baš prijatno. Da, ali korona me ubi, znaš. I onda, recimo, moj muž isto, on stalno ima hobi. Ja sam... Dobro, jedno vreme imao hobi, pekuje rakiju. E, da, da. Jeste i dalje peče rakiju, a ne pije. Ni on i ja ne pijemo, on sad samo peče rakiju. Ranije u Krčedinu smo imali kruške, to sad nešto nisu baš...
kako treba, od toga ćemo vjerojatno odustati, ali su ostale šljive i onda on peče tu svoju genijalnu rakiju, ali mi više ne pijemo. Tako da, ja kažem... Kome pečeš sad? Pa on voli, on je takav domaćin, on voli da ljudima da, da probaju, da, da pokloni, onda ima te rakije koje čuva kad se rode jedno dete, drugo, pa od sestre deca, kad se rađe, onda ima on ostavlja količinu rakije iz te godine, onda su to njihove rakije koje onda oni piju, kad, koje se otvaraju kad krenu u školu, kad završe, ne znam, osnovnu i tako dalje. I eto, to je nešto što njemu znači, ali on kaže... Sad, kao nešto mu nije okej, nešto depra, šta je, nešto se spusti, šta je bilo? Moram da rađem novi hobi. To je genijalno. To ti kao nam priča u Prijateljima, ako si gledala seriju, kad onaj zabavni lik, onaj, kako se zove? Joy, ne? Ne, kako se zove? Kako? Fani, pa nešto, Monikin dečko, tipa, mislim da je Monikin dečko bio. I kao zabavni, taj, ne znam, ime zaboravio sam, i kao zabavni on, zapravo shvatili su da je zabavno zašto je cirka. I kad je prestao cirka, onda je on sam bio ulazi u sobu, došao kao, i onda kao, sad znamo zašto je bio zabavan, brate, pio je kao cirke. Pa to je uvek tako. E, tako to se desilo i meni, ja isto ne pijem već, pa ne pijem 7 godina, sigurno. Bravo. I potpuno, mislim, potpuno onda sagledavaš okolinu na neki drugi način. Da, sjeban sam potpuno, veruj mi. Hobi. Moraš da... A ne, kad hobi, ako... Slušaj, čuti. Znači, moraš da nađeš šta te veseli, šta te raduje, šta u tebi proizvodi rad. Molim? Šta? Znači, potraži... Šta? Šta si rekla? Šta si teo da kažem? Čitam ti misli. Ne. Moraš da pronađeš šta te raduje, šta u tebi proizvodi radost i to da neguješ i time da se baviš i da uđeš u taj svet. To je jako potrebno. Pogotovo sad nemaš veselost alkohola. Znači, moraš da nađeš nešto drugo. Pa kako misliš hobi da imam pored ovoliko poslova i svega što je? Nemoj da me nerviraš. Za sve postoje... Pa lovim vepra. Loviš ga, brate, koliko sati ga dnevno loviš? Ceo dan to potrebno. Ma nemoj da mi pričaš, ne možeš, to ne dolazi u obzir. Ceo dan to. To ne dolazi u obzir. To je celodnevni posao. Ti moraš, izvini za mikrofon. Ma ništa, pusti. Ti moraš da odrediš vreme za vepra. Znači, vepra lovimo, lupam 8 sati. Kraj priče, tačka, zatvorili smo vepra, nismo uradili. Na kraju kreva sam si svoj gazda, šta hoćeš? Nema opravdanja. Lepote. Nema opravdanja. Znači, sam si svoj gazda, sam određuješ svoje vreme. Ma nije da kukam, ali to moje vreme kad si sam gazdom, to je zapravo ceo dan. Pa ne može. Moraš sam da kažeš, Darko, šef mora da kaže Darku radniku da ne sme da radi više od 8 sati. Ali da tih 8 sati mora bude efikasno. Boji se Darko, šef Darka radnika. Ja znam, nije frka je. Nezgodan je Dare radnik. Frka je, i ovaj šef je isto, ne znam. Jeste, zajban i on, ali Dare radnik je baš nadrn da nije bre pustigao. Ne, samo veruj mi, znači to je nešto, to je moj savjet tebi, to radi. Ne znam, ali ništa me nešto ne zanima. Ima, treba sam da pišem u stvari knjigu i dobio sam čak, i potpisali smo i ugovor. Izvinjam se, Nini, znam da sam sjebao stvar, ali šta da radim? Zaista sam bio naložen da napišem knjigu, a onda sam se upoznao sa Sandrom i onda smo, ja ona visili do 6 ujutru, od 6 ujutru. Pa da, bo. Išao sam brzo na posao, s posla dođem, ospavam bukvalno 2 sata i opet trčim da se vidim s njom. I ti ne možeš da pišeš knjigu u tim uslovima. Meni treba depresija, meni treba flaša viskija na stolu, meni treba slomljeno srce, ne mogu da pišem veselo. Ništa, sad onda knjiga viceva nekih. To će da se prodaje. Ne mogu izvodiš. Pa što knjige mogu onda na YouTube-u. Ne moram uopšte da pričam, više nikog dovodim, nego pričam viceve. Pa dobro, znaš šta sad... E, čuo sam jedan odličan. Ajde. Juče vidim čoveka kako masturbira je. A tražio sam ga 2 sata, brate. To. Pa kao više za stand-up. Možda ga nisam baš najbolje prepričao, zato što nije moj. Nisam ga razumeo i onda... Pa ne, kao ono, kao, vidio sam juče. Znam si, juče vidim čoveka kako masturbira, kao ono. A provodio sam 2 sata tražeći jednog. Dobro je, fora, posporo. Meni je super. Jaj, bre, Darko. E, vi žena, opasna ste. I ti si, Paulina, sad opasna. Nisam ja sad opasna, Darko. Meni žao malo Vlade. Bogati. Misliš loše moje sa mnom. Presto pije, jadan, vidi ga tu, šta sve mora trpi, sigurno se pere veš kući i kuva ručak. Ne bi ja njega žalila. Uopšte. Vidi kakvu ženu ima.
Ja, kako? E, znaš šta volim kod tebe? Što si skromna, evo te. Ja jesam skromna, ali ovo je, da. Ali to jeste tako. Ja sam stvarno apsolutno posvećena. Pa ti si srećna što si našla Vladu koji je domaćin, koji je divan, jedan čovjek, znam ga, 100 godina se znamo Vlade. Apsolutno, ja sam jako srećna i zahvalna. Da, ali ako ti priđe neki batica, molim te da ga za mene otiraš u pičku materinu. Ne, pa da mi napravo. Ali ono, znaš što ne? Ne. Tipo je kao... Ne, kao prvo meni ne prilaze, nikada mi nisu prilazili takvi tipovi, valjda ovde pišu određeni tekst. No. Piše dok se nađe taj neki koji ne zna da čita, veruj mi. Pa zar me tako malo ceniš, Darko? Da ne. Taj što ne zna da čita. Ne. Ali znaš čemu se radi? Radi se o tome da što ti kad imaš, kako ti kažem, tu, taj čvrst link, da? Možda priđi kogod hoćeš. A to kad taj priđe pa ti kao kreneš, mi pomisliš, ti zapravo ono što uradiš jeste da sebe staviš u kavez i progutaš ključ. Inači to je pakao. Da. To je pakao. To puno znači ovome. To nikome ne bih preporučila. Što lovi vepra i 7 perverš. Ne, pakao je taj koji je krenuo, koji je krenuo u tu novu avanturu. Taj je u paklu. To nikom ne bih preporučila, iskreno. Ne, nije, okej je to, nek on dođe. Nema, ali neki on pere taj veš, neki on kuva ručak. Nema potrebe da dođe, uopšte. Nek dođe. Nek podale poslove. Veruj mi, ovo, znaš, kao ja sam glumica, tu su ovi kao strava frajeri, svi su, to su moje kolege, to, mi smo stvarno to braća i sestre, veruj mi. Pogotovo što svi se znamo, svi smo, kako ti kažem, ali... Jeste ljubite ti... stvarno u filmovima? Pa da. Mislim, sve mako ne. Ne znam kako da ti odgovorim to pitanje. A one seksualne scene i to sve, kako onda? Ne znam, nisam to snimala. Nisi? Ne, mislim da ni neću, već vreme mi je prošlo. A ove što snimaju, ovo se... Ne znam, stvarno. Ne znam kako to funkcionuje. Kako izgleda to? Svakako je jako neprijatno. To je ono što je sigurno. Ne deluje mi uopšte, ponifu nema Biogravića. Pa ne deluje, ali jeste. Neprijatno je i, kako ti kažem, a opet mora da deluje da je prijatno. Baš... A zapravo je čoveku je jako neprijatno da se ogoli, preto su sad neki ljudi, to sa tebe gledaju, ti sad tu nešto treba da kao nema nikog, pa sad kao nešto, tu, mislim baš ono, baš bez veze. Ne znam, Nicole Kidman i Tom Cruise nije smetalo, šta ja znam. Pa bili su oni tada mladi i oni su se zaljubili i njima je to bilo divno. Zamisli da sad snimaš takvu scenu s nekim ortakom koji ti se baš uopšte ne sviđa. A ti se moraš da pronađeš, ti njemu moraš da pronađeš nešto dobro, nešto lepo i nešto ti se sviđa. Da bi mogo bilo što da odglumiš s njim. Tako? Znači ne možeš ti... A doveli su ti ortaka, Bože sačuvaj. Ti ga ne voliš i ne sviđa ti se baš nikako. Ali moraš u njemu da nađeš. A znači ima i onih koji ti se sviđaju i onda je lakše s njima. Lakše je na bome da je lakše. Lakše ti to odglumiš i ješ kući. Veruj mi da mnogo... Dođeš posle i kažeš kako sam se danas naradila, ej. Pa teško je to, Darko. Ti kao neko sa strane ko to gleda, čini ti se da je to kao super prijatno, a nije. Zapravo je vrlo iscrpljujuće. Iskreno ti kažem. Da se mlatiš tamo 12 sati i da sad kao nekoga voliš, a u stvari ga ne voli, ili šta god da radiš, to je gomila energije koju ti moraš da... Pa neki je tako živa život, čitav. Pa dobro, to je sve okej. Okay. Znaš, i onda kao, oni mogu da dobiju Oscara. Znam, ima i mnogo glumica koji dobiju uloge na razne načine. Da. I to je u redu. I to je okej, okay. To je njihov put. Jer pazi, svaka glumica mora na početku svoje karijere sa sobom da popriča na tu temu. Zato što su ponude uvek na stolu. Da, ponuke, nije samo ponude glumi. Ponude su, sad ja pričam o glumi, a nisam tako i kod lekara, tako i medicinske sestre, kad meni pričaju šta, one isto jadne sve trpe. Pa noćne smene, pa lekar, znači šta ti možeš njemu, mislim, on je bog neki, profesor, doktor, DRMR, a ti si neka sestra koja, mučenica, šta će, možda kažeš marš bre, da ga oteraš i da dobiješ ono da radiš u, ne znam, u vešeraju za 15.000. Pa dobro, i to na kraju krajeva šta? Jeste, to je na kraju krajeva šta, ali nije, jer ti si se školovao i hoćeš da radiš svoj posao. Pa evo ja ste radim svoj posao, to sam kad više nisam teo trpim i otišao. Tako je, znači svako ima svoj izbor. Tako da ako je neka izabrala da na taj način dobije ulogu, to je meni skroz ok, jer ja to ne mogu. Ja sam ovako sa sobom razmišljala, rekao sam dobro, ponude su na stolu, znači, a ja sam fenomenalno brate, ja kad bi ovo uradila, pa direktno bi poludala. Ja bi poludala, što ne znači da je to jedino ispravno. Da. Znači imaš drugi kojima su fazono, ajde bre, pa nije to sapun. Pa šta, daš ovom, pa što bi ti to toliko ozbiljno shvataš uopšte?
A to je stvar toga i učenja od svoje porodice, vaspitanja i onog tvog ličnog osjećaja, kako se ti, možeš da zamisliš kako se ti osjećaš u toj situaciji, doćeš da se ubiješ, eto tako. Da, to je da kod tebe. Ali šta se onda dogodilo s tim, s moralom, mislim, moral je pao još 90-ih, ti si dete koje je isto 90-ih videlo sve i svašta. Mislim da je sad gore, da je sad mnogo teže po pitanju nekih stvari, zato što su se baš onako lepo iskristalisale te 90-ih, sad imamo te 90-te na steroidima koje su mnogo jače i gore. Ono su bile male bolesti zapravo. Početak, početak. Da, ali taj moralni pad, to posrnuće koje se dogodilo, i to ne pričam i sad iz onog religioznog smisla, nego pričam o onome kako smo vaspitavani i onome što je zapravo istina, ono što smo uspeli da vidimo, saznamo, čujemo, nije bitno. Znaš ti koliko je to zbunjujuće? Znam. Znaš. Znaš kako ja se određujem prema tome. Ja sam to tako porazgovarala sa sobom, rekla sam, ovo nije za tebe, znači ti ćeš da ideš svojim putem kako ti misliš da treba i kako osjećaš da možeš jedino. I onda imaš sad tu gomilu koleginica koje na taj način dolaze do uloga i to se vidi. Da dovede neko dođe ovde u goste, što mislim. To se vidi, vidi se, znaš. E onda kažeš, pa dobro, šta, kak je vez ima, ona je snimila tu seriju. Pa snimila i to je kraj, mislim. Da, to je to. I na kraju ti čekaš i dočekaš. Eto, i na kraju ne moraš to da jeste, da si, zapravo se sad sve desilo ono kako sam ja želela, da budem sa svojom porodicom, da budem sa njima, kad mislim da je najvažnije, to je kad su mali i kad im je mama apsolutno da. Najpotrebnija na svetu, poslije će oni mene da odjave, mislim, tad ću ja moći više da radim, ali tad kad sam im najvažnije, ja sam tu i sad je došla, eto, ta nova prilika, došla je jedna mala uloga koja je izazvala veliko interesovanje, veliku ljubav gledalaca. I eto, sad očekujem da će to sad da kreneti nekim pravcem, ali hoću da kažem, znači, da važno je da u tim trenucima čovek ne bude ogorčen, da se u njemu ne razviju osjećanja da je neko drugi mu je nešto uzeo, da je u stvari to njegovo, a nisu mu dali, da su to te sve koje su to uzela, to je zapravo sam ja treba. Znači, onda to krene da te boji u crno, da te uvlači u jedan vrtlog iz kog ti ne možeš da izađeš, da te jede, da te grize, da te razdire. Šta misli? Šta onda? Čemu sve onda? Kako se boriš protiv toga? Mislim ti, kako se boriti protiv toga? Ja... Svi mi imamo taj... egocentrični smo, naš, pa ono, smatramo da nam je oduzeto nešto. Jeste. Pre ili kasnije pomislimo nekad, ako nismo takvi, pomislimo da nam je oduzeto. Da. Ali ja verujem da se sve na kraju namesti kako treba. Ja verujem... Verujem da dobrota i lepota će ipak spasiti svet. I da to kada, da je najteže ljudima koji su zavidni, da žao mi ih je. Zato što ja kad meni neko kaže da je nešto dobijem, mu kažem, ja blago tebi, što bi ja to volela. Ja bi isto volela da to je što ti, kao super, uživaj, nek ti bude lepo. Jer ti kad daješ tako, ti zapravo to radiš zbog sebe, jer je tebi lepo kad daš i kad ljudima želiš dobro, tako ti se vraća. Veruj mi, ti to što pošalješ drugim ljudima, ti to ne dobiješ od njih, ti to dobiješ od nekih drugih ljudi, jer je to kao neka energija koja krene da isto tako pravi svoj vrtlog, ali dobar, neki vrtlog svetla, razumiješ? Ne znam kako da to objasnim, možda će ovi tvoji gledalci da kažu, Bože, koja je ova kretenka, teška, mislim, ali ne kažu, misliš, šta sad, svako ima, kaže, mišljenje ko dupe, svako da, ima sigurno, svoje, da, razumiješ? Da. Pa dobro, i to je okej, okay, mislim. Ali vidiš kako sam imao sagovornika za ovo kratko vreme, od kad sam krenuo podcast, i zapravo ste svi rekli jednu istu stvar, samo na različiti način. Ozbiljno? Znači, očigledno da tu ima nečeg. Da, ne da ima, ne, ima 100% nečeg, nego je to teško primeniti, znaš, teško je nekada odupreti se tim niskim strastima, tim nekim porivima, tim nekim mislima zlim, tim, znaš, stvarima, nije to lako. Nije, to je jako teško, da, ali da. To polazi, znaš od čega, meni je jako bilo teško da zavolim sebe. Ja sam stalno nekako mislila... Ja imam i dan danas problem. Da. Ja se s tobom ne razgovaram, inače ovo je sad retka prilika da razgovaram s tobom, da znaš. Pustio si jednog od daraka. Od daraka, da. Bukvalno. To je jako potrebno da zavoliš sebe.
Ne da budeš narcis. Pa nemam ni ja razlog. Ne da to ne mešamo sa tim da si ti kao neki koji kao sve zna i najlepši je, najbolji je. Baš ako meni ti ljudi idu na nerve, ti nemaš pojma. To nije to, ja ne pričam o tome. Da, znam, shvatio sam. Ja pričam, početak prihvatanje sebe je za mene bio kada sam ja sebi rekla, pa ti si okej. Okej si. Ti nisi ni lepotica, nisi ni najtalentovanija, nisi ni najbolja, nisi ti, ni ne treba. Ti si ta koja si i to je u redu. I to je početak. Znači da prihvatimo tu jednu bazu, jednu nulu, odakle krećemo. A onda kažeš, pa i dobro, i ovo mi je okej, pa nije mi ni ovo loše. Znači mi smo imali na fakultetu Tijana Mandić, čuvena, nam je predavala psihologiju. Mhm. I ona je sa nama radila dve praktične vežbe, to je 93. godina u pitanju, mi smo u paklu, ono. I ona kaže, kakva je ovo klasa, svi ste u podrumu sa narcisoidnošću, a da bi bio glumac, ti moraš imati tu jednu dozu narcisoidnosti. A da to ne bi pomešali s ovim malo pre što sam rekla, ona mi je objasnila da je narcisoidnost zapravo kičma ličnosti. I onda nam je zadala jednu vežbu da mi, da izađemo i da se hvalimo. Kao pred svima. I onda tako su izlazili jedan po jedan. I kao, aj sad ja da izađem. Rekao, šta sad? I onda je bilo pa kao, ja sam, nisam mnogo ružna. Možda sam malo simpatična. Pa, izgleda imam nekog talenta čim su me primili. Katastrofa, kako ti je ovo hvaljenje. I onda mi je napisala na papiriću, kao, o čemu se... Ali zapravo smo svi nekako bili tako, ovi koji su izašli, ja sam najlepša, ja sam najbolja, ona mi je odmah objasnila da to ne postoji najlepša, jer uvek ima neko ko je lepši od tebe, ne postoji najbolja, jer uvek ima neko je bolja od tebe. Znači, njih je spuštala, ali mi ostali smo bili u totalnom podrumu. I onda ona meni napisala jedno papiriće, je rekao, svaki dan ispred ogledala da staniš i da kažeš, ja sam lepa, ja sam talentovana, ja sam dobra, ja sam vredna, ja sam... I onda sam jako, hajde, ja sam štreberka, što je rekla profesorka. I tako je to polako krenulo ka prihvatanju sebe, a to je da kažeš, ja sam okej, i polako da zavoliš sebe i kroz to da onda možeš da... onda možeš da voliš i drugi. A da li misliš da možda ti na primjer, niz neuspeha dovodi do toga da čovjek zamrzi sebe, da mu je teško da onda voli sebe? Sigurno, mnogo, znači, mnogo je na putu toga da ne voliš sebe. Mnogo više stvari ide u korist toga da ne voliš sebe i koliko neuspeha. Ali i za svakog neuspeha je potrebna jedna dobra i duboka analiza. Ali ne sa osvrtom na druge, nego sa osvrtom na sebe. Ja sam, na primjer, 2003. godine sva su mi se vrata zatvorila. U facu, ono kao nokaut. Da. Atelj, IDP, Narodno, RTS, sve se zalupilo. I ja sam tad bila jako, jako, jako ljuta. Osjećala sam da mi je uzeto nešto što meni pripada, primljene su neke druge glumice. A ja sam bila tu pre njih, igrala sam glavne uloge i bila sam, nosila sam repertoar. Mene nisu primile, njih su primili. I bila sam ljuta, jako sam bila besna. I onda sam pomislila, šta ja sad radim s ovim? I onda rekao, hajde kao, idem kao psihologa. Ja otišla sam kao psihologa, psihoterapija, i rekao sam, dobar dan, ja sam došla da mi pomognete, jer sam ja jako ljuta i besna, molim vas, pomozite mi. I onda sam zapravo počela da se bavim time šta ja radim i kako se ja ponašam, a ne kako se drugi ponašaju prema meni. I da to kako se oni ponašaju prema meni, da je to njihov problem. Da to je u njihovom koferu i neka ga oni nose sa sobom. A ja moram da sagledam šta ja to radim i kako sam ja doprinela tome da me ljudi tako vide i zašto sam u stvari... Mislim, postojali su mnogi razlozi zašto sam ja bila ljuta, ali koji su u vezi sa drugim ljudima. Ali onda sam nekako bila u fazonu, to neka nose ti ljudi, a ja ću da se bavim onim što ja radim. Samo sam za to odgovorna. Da, da. Potpuno ispravno. I,
I to me je dovelo do toga da, znaš, ja sam uvek bila analitična i kad sam bila jako mala, od kad znam za sebe, ja sam se stalno pitala nešto, zašto mi je ovaj ovako, zašto mi nije rekao dobar dan kad sam ja njemu rekla, strašno sam bila tužna, bila sam strašno povučena, bila sam introvertna, vrlo je čudno što sam postala glumica. Ja sam bio introvertan kao klinac. Da, a onda je došao buvert. I onda se sve čudo okrenulo na opačke. Da, od nekoga ga čutao, da, non stop. Da, postoje veoma glasan. Da, ono, da, ja bukvalno. Isto, da, ja. Moji su se brinuli, ono. Da. E, ali ta analiza, da, eto, to mogu. Dobro, ja i dan danas analiziram ljude, evo još, ja pomno slušam i pratim to što ti pričaš i povezujem sad to tvoje sa Raletom, Raletovo sa Žikinom, Žikino, svako je na svoj način pričao zapravo o istoj stvari, znaš. O toj borbi zapravo sa sobom, mm-hmm, znaš, koja je najteža, mm-hmm, zapravo. To kad se jednom okreneš, to smo negde konstatovali u nekom od podcasta, kad počneš da čeprkaš, zapravo, kad kreneš da istražuješ sebe, tu svašta možeš da nađeš. Baš smo se Rale našali ili ko zna kao što je tu zakopano, jel, znaš. Ali zapravo je jako teško da priznaš svoju krivicu, svoju grešku za određene postupke, da, koji su doveli zapravo do, da, toga da si tu baš sada, mm-hmm, u govrima do guše. Mm-hmm. A da si nekako i ti, teško je priznati, ali zasluženo. Pa da. Da postoji ono što si ti uradio. Ali recimo ovo što sam ja konkretno uradio, ako pričam o ovome što sam ustao, rekao, što sam imao da kažem, spustio slušalice, izašao iz studija. Ja se ne kajem, ja bih to opet isto uradio, ako bi oni to isto uradili. Jer ne dozvoljavam da me neko ponižava i da neko ignoriše i moje godine rada i trud i sve ono što znam da sam uložio da bi rekao neku istinu. To jutro se probudio i zbog te istine da moja porodica trpi i da mnogi tu trpe, znaš, nisam samo ja u pitanju. Mm-hmm. I onda sam, znaš, tu sam recimo beskompromisan. Ali što se tiče nekih drugih stvari, sam pokazao da zapravo vrlo malo razmišljam o tome i da krivim uglavnom druge. Mm-hmm. Što je greška. Znaš, jer sam čitao gomilu knjiga koje su mi govorile i gledao gomilu filmova i gledao, slušao pametne ljude, bar sam ja imao priliku da zaista upoznam različite ljudi iz različitih branši, i psihologe, i doktore, i pisce, i znači, stvarno različito je, znaš, i na kraju krajeva i pastira s kojim sam pričao, Zlatiboru, koji mi je rekao pametniju stvar nego svi ti ljudi zajedno. Ali on je shvatio suštinu, on je srećan. Mm. Znaš, on je nekako i kompetentan i šta god da mi kaže to, znaš. Jako je teško ovo što si ti rekla, znaš. Ja često analiziram ljude, kroz njih učimo sebi, kao. Ali do sada sam učio samo šta ne želim da budem. A ne i šta hoću zapravo, znaš, tako da je to teško. Znaš, to ti je, to ti je malo, znaš, mladalački. Pa, mladalački. Zato što mladalački je to da ti što bi kažeš, rekli mi mladi, mislim. Da mi mladi, šta ja neću. Da. I to je početak. I sad smo utvrdili šta nećemo. Ja sam nećemo. Još uvijek na početku. Dobro, sledeće je šta hoćeš. To je sledeći korak tvoj. Mislim, izvini što ja sad to tebi tako kažem, ali moraš vidjeti šta ti hoćeš, ko ti želiš da budeš. Kad porasteš. Kad porasteš i kad dođeš, šta ti želiš, mislim, Ljiljana, to ti je, eto, mislim, kad sam pričala o toj ulozi, pa kao kako ste se spremali. Pa tako što razmišljaš o tome, kada dođe tvoj čas, kad ti odsvira game over, i kad se ti osvrneš, šta ćeš vidjeti? Ko si ti bio, šta si radio i koja je bila tvoja svrha na ovom svetu i tvoj boravak na ovom životu. Pa to mi je plašio neku ruku, znaš. Nemoj da te plaši. Ne, taj odlazak. Ne, znam da te ne plaši odlazak. Ti ko moja Mina, kao plašić imam kontrolni. Nema vre da se plašiš, kada sedi pa uči. Jeste. A ti idi u lovi vepra. A ti ajde vepra, a ja idem da perem veš na reku. A ja idem da stribim sa im čikom koji mi se uopšte ne dopada. Da. Ne, ovo si, okej, to sve, znaš, ali je jako teško definisati ko si. Znaš, ti možeš da definišeš čime se baviš. Evo, ko si ti kao Polina? Ti si glumnica, ti si majka, ti si žena, voljena žena, ti si, znaš, samo možeš da ređaš zapravo to. Da, ali gledaj, ne može sve da se iskaže rečima.
znaš. Ti osjećaš ko si. Ti to ne možeš da kažeš rečima. Kom si, kom sa, što bi rekao. Kom si, kom sa. Da. Da, ja ne, isto to ne umem da kažem rečima, ali mogu da ti kažem da je moja vodilja je to... sad ću ti reći nešto, opet se neće dopasti ovim tvojim... Ma šta te briga, hoćeš normalno vodu? Normalno da hoću. Šta god da se njima ne dopadne. Ne, zato što je, to je tako deluje kao neke floskule, kao da ja pričam nešto kao bez veze, ono, neke crtaće pričam, nemam pojma. Ali ja kad znam za sebe, a to je, znači, kad imaš ono nekoliko godinica, ja znam da sam izašla iz svetla. I znam da ću svetlo da se vratim. I znam da sve je ovo, što sam dalje od svetla, sve ga više zaboravljam. I sećam se toga u svom detinjstvu i onoga što mi govori. Zaboravit ćeš. Kako budeš bila starija, sve ćeš više zaboravljati. Zaboravljaćeš iz čega si došla. Ali nemoj to da zaboriš, nemoj da budeš kao ovi drugi odrasli. Nemoj da zaboriš, ti si došla iz svetla i u svetlo ćeš da odeš. I to je ono što ja, kako ja vidim život. A sve ono što je između je ono što ja mogu da dam dobro ljudima. Kako ja mogu nekome da učinim mu bude bolje u životu? Da nešto kao promisli, da nešto osjeti, da nešto se zapita, pa da to zaboravi. Nema veze. Nešto, vršiš neku provokaciju na nekoga da bude bolji. Eto, to ja tako vidim svoju svrhu. Pa, u životu. Lepo si ovo, baš ti ovo lepo rekla i ispričala. I ja sam isto, recimo, kao klinac želeo da uveseljavam ljude, da ih zasmejem, da one tužne učinim srećnima, bakar na kratko. To je bila nekako moja misija i ja sam se stalno trudio kao klinac, da, to je polazilo od porodice, pa onda se je prenosilo dalje, da zasmejavam ljude. To me je ispunjavalo. To me jako ispunjavalo kad vidim nekoga da se ipak nasmeje i pored neke muke ili, znaš, a onda kako sam odrastao i dan danas se bavim s tom komedijom kroz taj stand-up, ne moram u svakom segmentu, jer mi je smetalo u jednom momentu da me ljudi stalno poistovećuju sa tim što sam na sceni. Mislim, ja nisam glumac kao ti igraš mnogo više uloga, ali moja jedina uloga je ta bila kao, znaš, ajde zasmeji nas, znaš. Ili ajde reci nešto protiv Vučića, ili ajde ti reci mjesto nas ovo. To je kao da te neko tretira kao dežurnu budalu. E pa to mi je zasmetalo jedan moment. Naravno ti smeta, zato što ti nisi to. Ne, zapravo ono što je stvarno, ono što sam stvarno ja, to ne želim da im otkrijem ovako. Prvo zato što ako neko želi da me upozna kao đubre, ja ću mu dati još veće đubre od mene. A ako želi da me upozna kao nekoga ko je pristojan, fin i dobar, onda ću mu dati sve od sebe. Da. Tako bar ja funkcionišem. Dugo tako smo vaspitavani od Ćaleta Zemunca koji je govorio, ono, slučajno mi pustiš kao suze, ono mi emocije pokazuješ. Gde je malo tu bilo, znaš, toga... Malo su se zakrčili kanali. Jeste, da. I onda ja ne volim, znaš, i onda mene nekako inat uvek tera u životu da kao koračam dalje. I ne odustajem od onoga zašto se uhvatim. Ali ovo što si ti sad ispričala, to svetlo i sve to, i mene ispunjava da zapravo učinim nešto kao, ne po čemu ću biti upamćen, jer nikoga nećemo pamtiti, ne pamte ni Isusa Hrista. Ma naravno, ni... kaže glumci, pa bit će, pamtit će ih, to su velike legende. Pa i sad pitaju, klinci znaju ko je Bata Živojinović. Evo, pričao mi je Bane Trifunović, da ne znaju ko je Zora Radmilović. Ne znaju, normalno da ne znaju. Ljudi na FDU, klinci koji su se upisali. Pa, ne znaju. To je tako prolazno. Razumeš, to je bljesak jedan. I samo oni ljudi koji si oko sebe načinio da je... To je to. Oni će te srediti. Kao što život prođe, pa i drugi ljudi, mislim, koga pamti se, neko ko je napravio nešto kao Tesla ili ne znam, Milanković i tako dalje, ti neki veliki batice, ono, naučnici, geniji. A glumci, pa bude, prođe, to što si nešto dao tim bližnjima... Dobro, glumci tu i tamo se pamte više, jer idu filmovi. Znači, baš sam bio napisao spisak, nisam mogu da se setim, pošto mi izde pamćenje, ono, Audrey Hepburn, Betty Davis, Greta Garbo, i tako dalje,
ako bi puštali te filmove, ja sam te filmove gledao tada. Da, da. Kad su... Pa ja sam moje ćerki puštala, ali to je nešto što je već prevaziđeno. Oni ne mogu da se spuste na tu sporost, da tako kažem. Jeste, to je previše sporo za njih, sad je vreme... Oni ne mogu preubrzano, znaš što... CGI. Zato što je, se radi na nadražajima, znači boje, zvuk... brza slika, nema, oni su da se spuste s toga i da kao gledaju... Da te down, potpuno. Kao ideš u pozorište, pa sve total. Ja znam da filmadžije naši generalno ne vole zbog toga pozorište, to njima sve je total. Ništa im se tu ne dešava. Da, total. Znači, im je u totalu. On to gleda raspoređeno. Da, sve mu je... Po kadrovima. Da. I to mu je dosadno i daleko, više se ne dešava. Ne može da uđe baš u te odnose šta se tu dešava, da. Ali da bi došli do onoga što si ti rekla, moramo da usporimo. Znaš, mi moramo da usporimo, jednostavno moramo da stanemo na loptu i da kažemo čekaj polako, ovo je život sve, i ovaj posao, i to kuvanje, i te čarape, i taj vepar. Tako je, ali znaš kako, trudiš se da onda u tome nađeš uživanje, to je pobeda. Pobeda je kad tebi to ne bude teško i kad ti kažeš ma sad ću ovo da sredim, kako ću sad ovo dobro da sredim, kako će da mi bude dobro. Pustiš muziku koju voliš i od toga napraviš nešto što ti je dobro. Znači, napraviš tu transformaciju, nije kao, ja sad moram ovo, onda je teže, jer život je sada, ovog trenutka dok ti ja sedim ovde, ako mi ne napravimo da nama bude dobro, kao bit će nam sutra dobro, pa neće. Dobro, možda sutra nećemo ni biti. Pa ne, možda sutra nećemo ni biti, ko zna šta će biti sutra, ko zna da li ima sutra. Mislim, ću da kažem, to su ti filozofi koji govore život je sada, to je jako teško živeti, mi stalno mislimo letovanje, kad budem otišao na letovanje, ta ću da se provedem, doći na letovanje, ko smoriš se. Ili pada kiša 7 dana. E pa, znaš, ili kao, ali ne sve tamo negde, kao, sad stalno razmišljaš šta te čeka i kako ćeš u tom što te čeka će ti biti super, sad ti nije baš najbolje, ali to što dolazi, to je to. A zapravo je pobeda u tome da ti naučiš da nama sad bude dobro. Se mi se dobro provedem. A bi pričala tako i da nisi sada, a znam te, nije ni bitno, ponešena ovim uspehom sad iza sebe. Ma kakav uspeh. Nešto lepo se dogodilo. Nema to veze. To stvarno nema veze. Nema veze sa ovim trenutnim trenutkom. Znači isto tako misliš i kad se nižu, ne mogu da kažem porazi, ili kad se ništa ne dešava, kad je status quo. Tako je, da, ja tako živim, čoveče, ja tako živim, to je moj život. Da. Proteklih 10 godina, ja sam u kući, ja radim te poslove koje ne volim. Da. Ali gledam da od njih napravim da mi bude okej, da mi bude, znaš, da pustim muziku, da kažem kako ću sad da sredim, pa onda kad ja nešto lepo sredim, meni bude dobro, kako mi je sam ovo dobro sve, kako nam je sad svima lepo, pa upalim one sveće da mi riše. Tako pravimo toga, znaš, iako ja u startu to ne volim, ja napravim da ga izokrenem, da ga napravim da meni bude, da džuskam, da, znaš, da pustim nešto što mene muzika diže, ja to onda puštam muziku koju volim, tako neki disco, ono, blondi, ne znam šta, nije važno, razumeš? Da prosto od toga napravim da bude dobro. Jer nema sutra će mi biti bolje. Nema posle idem na kafu. Dobro, to mogu da posvedočim. Ja tebe sam svajsta kad god sretem, a sretao sam te, uvijek si bila nasmijana. Uglavnom kod frizera. Ali uvijek si bila nasmijana. Pa da. Uvijek si bila pozitivna. Recimo, Vladu već ne mogu da se zakunem da sam sreo nasmijanog uvijek. Bio je par puta u mislima, znaš... Pa on mora vepra da ulovi, njemu nije lako. Nije. Podrška za Vladu. Podrška za sve koji love vepra. Pa ne, ozbiljno. Pa zato što kod nas je, znaš kako, kad on ima puno posla, ja apsolutno to sve obavljam, kako njemu pada posao, a meni raste, on preuzima. I to jedino tako može. Znači, moj prosto je posao, ja ne radim, ni nemam klasično radno vreme, ko što znaš, tako da... Ali ja imam mnogo vremena kad ne radim. Ja sam onda apsolutno, neće on raditi to kad ja ne radim, normalno, a on radi. To je glupo uopšte očekivati. I nije fair. Ali, kada ja sam u poslu, onda on preuzima, on to vrlo dobro hendluje i decu, i te ručkove, oni to radi muški, kako može. Pa ja ne znam da kuvam, mislim. To se nauči, veruj mi, to je vrlo jednost. Ne, ja sam kone, ove nove s Instagrama, ja ne znam, ni jaja da ispečem. Naučit ćeš dušo moj. Srce moje, ni jaja ne znam da ispečem. Sve ćeš da napravo, nisi toliko glupa, valjda da ne možeš. Ja ne znam. Možeš, naučit ćemo te. Može i to, veruj mi. Znači, to je super, kao nalakiraš nokte, onda kao seckaš kako ti divno gledaš svoje noktiće. I seckaš tako, to je super. Ili obojaš ove štikle, onda si sve. Ne znam, ja smatram da kuvanje, moraš da se rodiš za kuvanje, nemoš da se nauči. More kad si gladan. Pa kad sam gladan, onda jedan... Kad si gladan, daj masno ćebe. Kad sam gladan,
onda nisam kupim gotov svoj pasulj, gotovo jelo. Ja sam meni i Nemanji jedno vreme obezbeđivao sam klopu. Mislim, Nemanji se ne sviđa to što ja skuvam, odnosno što ne kuvam, nego kako se kaže, to pržim, napravim, nije bitno. Opet si pravio to, ja, pošto sam znao samo jedno jelo da napravim, sorry, dva. Zapravo tu piletinu s kompirićima u kesi i još nešto, znači i to gledam, stojim nad drevnom da mi ne izgori, znači, jer otko znam. I on kao, ja, da, uvijek presolim ili to, ali zato sam, recimo, bio sposoban da donesem to što on voli. Pa dobro, znači, to je u redu. Pa, mislim, moraš se snađeš. Pa normalno. Ja napravim jaja, ne valjaju, zalepe se, meni ne ispadne to tako. Kaže, pa kako oni su pravili to, vidi kako njima samo sklizne, a tebi kao se zalepi. Ja dodam ono lit ulje, ono jaja, znaš, bude... To je tajna u tiganju. Pa, kupio sam ja i nov tiganj. Ne vredi, mora da bude... Da, antitalenat. Objasnit ću ti pa. Nisam ja inače čovjek koji zna s rukama da napravi nešto, recimo Vlada, jer recimo niko bi sigurno mogo nešto s rukama da napravi, da popravi, maš, da, meni je sjelica, da. Zamena sjelice teško pada. Njemu nije, znaš što je... Ali zato druge stvari znam. Velika je sreća moja, što je njega mama apsolutno sve naučila, rekla mu je... Ko zna koju ćeš ti da oženiš koja ništa ne zna. Bolje sine da ti sve naučiš da znaš, jer ko zna. I eto čuda, to se i desilo. Eto, to se i desilo, da je oženio glumicu koja veze nema, ali sve se nauči i sve kad hoćeš, mislim... Kažem ti, treba tražiti u radost u malim stvarima, pa i onima koje ne voliš da ih načiniš, da ti budu okej. Okay. I onda, to je onda pobeda. Onda si pobedio, kad to naučiš. Jer ako si stalno nešto, evo teško mi, evo teško, to je onda stalno se smaraš i odlaziš u down, krećeš da se kačeš za energetici, se kačeš za loše stvari, da se skuplja ta loša energija i ode ti u kanal. A ovako ne daš, to je borba, ne daš, da te mračne sile, da te pobede. Stvarno si life coach i hvala ti na ovim dragocenim lekcijama, želim ti puno sreće dalje. Znači, dalje, želim ti glavne uloge, želim ti baš lepe karakterne uloge koje ti priželjkuješ i da te vidimo više od 5 minuta, mada eto vidiš, ispalo je da ne postoje male uloge, nema ih. I ti si baš zaslužila taj uspjeh, mnogo mi je drago zbog tebe. Hvala ti puno što si bila moja druga gošća. Pozdravi Vladu Lovca na veprove i želim ti stvarno puno uspjeha. Hoću, hvala ti, jako sam se lepo provela kod tebe ovdje u emisiji. Da, naučio sam mnogo o tebi. Nadam se da će i tvojim gledaocima biti zanimljivo kako je nama bilo, ili barem deo kako je nama bilo zanimljivo, i želim ti da nađeš hobi. Hoću. Dogovoreno. Ćao. Vaši.